Ode! Jo, kako pali. O, ništa od tebe, pa ti kažem lepo. Tišina. Nema da te koncentriš. A kuće trči. Gdje ti se skrši malo oči dira? Ajmo zajedno. Ajmo zajedno. Ako možda sadnemo na ove tvoje male. Če čekamo naš. Jo, ne, to penjem ako siđem dole. Je s kim? Svima moj ne suđem. A što niko ne smije pogledati u kameru? Neću spojem. Vuu, Tašo. Ćao. Če. Šta što ja radim? Jo, Tatjana, jo. Tašo, ne moćari me na ladno. Srbija.